Meni se čini da vi previše strepite za tim automobilom. Kako to mislite? Pa šta je auto? Gomila gvožđa? A, ne bih se ja složio. Ne. Smirite. Neka prestane, molim vas, neka prestane. Ja to ne mogu da izdržim. Možete li vi tu vašu ljubav da podelite s nekim drugim? Mogu, što mi... Jer ima ženu! Imam! A decu? Imam! Ali oni ne pokazuju nikakvo razumevanje za auto. A vozili su u tom autu? Ne voze se!